Dobar dan, dobri ljudi, kako ste mi? Jeste mi dobro? Evo, posle jedne, da tako kažem, malo duže pauze, novog videa na kanalu Klikeraš. U današnjem videu ću govoriti o nekim zanimljivim i interesantnim sajtovima koji vam mogu možda biti od pomoći. Idemo od prvog sajta. Zove se Kofein kalkulator. Ostavit ću vam u deskripciji ovog videa i nazive ovih sajtova da možete da kliknete i da uđete na njih. Dakle, ovo je neki sajt koji vam proračunava odnosno na vašu težinu koliko je zdravo popiti šoljica kafe u toku dana, odnosno ako preterate sa tom brojkom, jel te, kao i svi mi što preteramo, da vidite koliki je taj broj nekih tih šoljica koji bi bio loš po vaše zdravlje. I sad ovdje možete da unesete tu vrstu kafe koju vi pijete i da vam ovaj sajt proračuna koliko je šoljica zdravo za vaš organizam, a koliko ne. To je sajt broj 1. Idemo na sajt broj 2. The True Size Of. Ovo je jedan sajtić koji vam pokazuje stvarnu površinu zemalja. Evo, mi ćemo sad da ukucamo Serbija. Ukucat ćemo Srbiju. Nešto mi internet buguje. Evo ga, da, moram sad idem na zoom. Evo, ovaj sajt vam pokazuje, samo što ovo nije, treba i Kosovo da se ubaci u ovu površinu. Znači, totalna ukupna površina u kilometrima kvadratnim za bilo koju zemlju. Ajmo da probamo Aljaska. Ona je malo veća. Malo, čuj mene. Evo, totalna površina u kvadratnim kilometrima i još neke tako tu interesantne informacije. Ne znam koliko vam je ovo značajno i potrebno, ali ja to čisto da vam pokažem da postoji tako taj neki sajt koji može da trenutno izračuna površinu zemalja koju tražite. Treći sajt Calculate your total time spent watching TV shows. Znači, ovaj sajt vam pokazuje ukupan zbir, odnosno pokazuje vam vreme koje vam je potrebno da biste odgledali neku seriju. Recimo, ajde sad da kucamo, ne znam, da kucamo Game of Thrones, trebalo bi sad, evo ga, da mi izbaci. Idemo na ovu strelicu ovdje. Znači, da bih odgledao seriju Game of Thrones, potrebno mi je 19 dana, 14 sati i 6 minuta. Sad ne znam koliko vam je ovaj podatak značajan, ali eto, postoje i ti neki sajtovi koji proračunavaju koliko vam je potrebno vremena da biste ogledali neku seriju. Naravno, ovo je za gledanje u dahu, što niko od nas ne može, ali eto, približno ako biste krenuli da gledate ovu seriju, potrebno bi vam bilo, blago je reći mjesec dana i to maratonsko gledanje ove serije. Idemo i možete da pošaljete, odnosno da šerujete ovaj rezultat, šta je ovo, Twitter. Četvrti sajt koji je zanimljiv, za koji možda niste verovatno i znali, je howmanypeopleareinspacerightnow.com. Znači, ovo je sajt koji pokazuje koliko je trenutno ljudi u svemiru u ovom trenutku. Evo, izađe brojka ovako, recimo sada je trenutno na dan 19.3. to 7 ljudi. Ovdje pokazuje ispod njihova imena. Kate Rubins, ne znam, Sergej 1, Sergej 2, neki Walker, ne znam, Glover, Mike Hopkins i tako dalje. I ovdje skroz desno pokazuje koliko su dana oni u univerzumu, odnosno gore u atmosferi, bože, ne u atmosferi, nego koliko su oni dana gore u univerzumu. Peti sajt koji sam hteo da vam pokažem zove se Supercook. Ovo je fenomenalan sajt.
Na ovom sajtu, pored toga što možete da vidite raznorazne recepte za određena jela koje vas interesuju, on vam može recimo trenutno pokazati jelo koje možete da napravite od onih sastojaka koje trenutno imate u frižideru ili koje trenutno imate u ormaru kod vas kući. Recimo, ajde da kliknemo jaje, možemo da kliknemo mleko, neki, ne znam, mozzarella, jogurt, ne znam, parmezan. Kliknemo sve, označimo sve to što imamo i za nekoliko trenutaka će ovaj sajt da nam izbaci koje sve jela možemo da napravimo od ovih sastojaka koji smo označili. Dobro, sad ovdje ima puno, da kažem, tih nekih stvari koje možete da kliknete. Ja sam ovdje samo nekoliko kliknuo da vam pokažem na brzinu to šta sve ima. I od ovog što sam ja kliknuo može da se napravi sljedeće. Homemade jogurt. Ne znam šta je ovo. Neki easy arabic jogurt može, ne znam šta je ovo. Ovo lepo izgleda recimo kao ovo jaje u ovom siru recimo. I to samo od nekolicine ovih sastojaka koje sam ja označio. Eto, imate dole i meso, čini mi se da sam i meso video. Da, ajde sad da kliknem možda. Ne znam. Panceta. I tako te neke stvari. Sačekamo malo i onda on izbaci to neko jelo koje može da se napravi. Jelo koje može da se napravi od svih tih sastojaka. Evo ga. Jako interesantan i koristan sajt. Možda najkorisniji sajt od svih sajtova koji sam vam danas pokazao. Dobro, ništa da ne dužimo. To bi bilo to. Toliko od mene za danas. Čujemo se i vidimo se brzo u narednom videu. Pozdrav, ćao, ćao.